naša trend patrola ide dalje i sada ćemo da se pozabavimo značenjem dragog kamenja sa dvoje umetnika koji se time bave. Dobar dan! Dobar dan! Da li ste sumirali utiske sa više nego zapažene izložbe brojanica i ikona? Mi jesmo sumirali utiske, ali nemamo baš nešto mnogo vremena. Već sad pripremamo sledeću izložbu koja će biti podržana od strane gradske vlade i isto tako pripremamo odlazak u Milano, da ćemo biti predstavnik kao jedan od tri srpska brenda. I to pod pokroviteljstvom Ministarstva dijaspore, spoljnih poslova i kulture. I kulture, jes. E pa dobro. Vi niste, znači, ljudi vezani za crkvu, nego se bavite umetničkim brojanicama? Jeste, ali mi smo isto tako dobili, znači ja sam ovo počela vreme pre 3 godine, ali sam prvo dobila, znači, blagoslov pravoslavne crkve, pa sam dobila blagoslov naše katoličke zajednice, pa sam dobila blagoslov naše muslimanske zajednice i naravno blagoslov naše jevrijske zajednice. Jelena, htela bi sa tobom da porazgovaram o simbolici dragog kamenja. Naravno, oni koji u to veruju, njima svakako donosi ljubav, novac, sreću, odagnava negativne misli, pa hajde da pređemo na stvar. Za početak, ljubav. Koji je kamen zadužen za ljubav? Preporučuje se za nošenje, znači rozenkvarc, imamo ga u milion i jednom obliku, na primjer, ali to se preporučuje za privlačenje ljubavi da bi se ovako smekšao, jel? Ali ultimate love stone su garneti, kao što ih imamo ovde i ovde. I to je isto tako i kamen za profesionalne žene koje se bave profesionalnom poslom, da ih tako i sačuva i da ih održi na nekom pravom smeru. Doduše, garnet mogu i muškarci nositi. Rozenkvarc mi malo već, morate budete jako sigurni kao muškarca, biste ga nosili. Dobro. Nije nemoguće. Ja sam se uhvatila za novac. Za novac. Tako sam dobro zapamtila. Jeste, ovo je odličan kamen za novac. To je takozvani merchant stone ili kamen svih trgovaca. Jeste. To je citrin. Imamo ga u raznim oblicima. Ovo je nešto iz Brazila. On je inače odlična zaštita isto i protiv nekakvih tako negativnih uticaja. Znači, postoje razne stvari koje vas štite protiv raznih stvari. Biseri su univerzalno sredstvo za čišćenje protiv ili zaštitu protiv, recimo, elektromagnetnih talasa. Gorski kristal je isto univerzalan, on je isto odličan filter za sve moguće negativne energije. Po nekakvim svetskim standardima za zaštitu protiv mračnih sila je, recimo, crni turmalin i mi ih imamo u milion i jednoj varijanti. Mi smo imali negde oko 3 kilograma crnog turmalina pre jedno 2 meseca i ovo je otprilike sve što je ostalo. Toliko o tome o nama kao narodu. Za pink turmalin se smatra da je, recimo, afrodizijak. Ne da se sipa u piće, nego da se nosi. U svakom slučaju, kamen je drago ne samo da nas ulepšava, nego nam donosi poželjenu energiju i sigurnost. Pa, mislim, ako samo pođeš od toga da drago kamen, zapravo čak i kompjuterska tehnologija je bazirana na kvarcom kristalu, znači ima nešto u celoj toj priči. Ljudi su se bavili i verovali u drago kamenje, znači spominje se od Starog zaveta, Novog zaveta, Tore, Kurana, gde god hoćete, na milion jedan način. Ali ništa nije zapravo ružno, apropo drago kamenja, jer i postoji način da se on čisti, da se programira, da, mislim, ono što ja kažem, volite svoje drago kamenje, ono će voliti vas. Drago kamenje, kao i sam ostali nakit, pa čak i ove savremene brojanice kojima se vas dvoje bavite, na zaista jedan dragocen i umetnički nakit, pre svega služi kao modni detalj. I ja bih rekla da je ovaj modni detalj ne samo primeren mom ribljem horoskopskom znaku, nego i mojoj današnjoj odevnoj kombinaciji. Apsolutno.